Svečanom dodelom paketa knjiga srećnim dobitnicima, učesnicima nagradne igre, zvanično je zatvoren novogodišnji salon knjige i grafike u Pirotu. Ovogodišnji salon knjige ispunio je sva očekivanja posetilaca, organizatora i izlagača koji se rado vraćaju u naš grad, rekao je na svečanosti Miško Ćirić, direktor Doma kulture, i pozvao sve ljubitelje knjige na naredno druženje koje će biti organizovano u novom sajamskom prostoru. Zaista mi je veliko zadovoljstvo da vidimo veliki broj dece od vrtića pa nadalje. Mislim da je to i najbitniji i najznačajniji rezultat sajma knjige i grafike, kada možemo da budemo zadovoljni koliko dece posećuje naš sajam i koliko dece učestvuje u svemu tome kada je sajam u pitanju. Sve u svemu zaista možemo da budemo zadovoljni, s obzirom da smo se posle dve godine vratili u Hali K. Možemo da budemo malo i tužni, pošto će verovatno to biti i poslednji sajam koji ćemo održati u Hali K. Nadamo se da će naredne godine već sajamski prostor zaživjeti. Tamo ćemo svakako imati više vremena i za pripremu i za organizaciju svega toga, tako da, da kažem, verujem da će 25. salon knjige i grafike svakako biti mnogo, mnogo bolje nego što je bio ovaj. Ovom prilikom uručeno je 40 poklon paketa čiji su darodavci gradska uprava, javna preduzeća, izdavači, kompanije, preduzetnici iz Pirota. Svi nagrađeni kao dar Narodne biblioteke dobili su besplatne članske karte. Irena Madić je mama srećne dobitnice, ali mama danas uzima nagradu. Pretpostavljam iznenađenje i zadovoljstvo. Preveliko zadovoljstvo, ona je bila presrećna. Druge godine za redom dobija nagradu, ona ima samo 6 godina i obavezna i posetilac sajma knjige. Kakav je vaš utisak ovogodišnjeg sajma? Pa odlično, nekako smo se vratili u normalu i samim tim smo bili srećni što se održava ove godine i naravno da smo ga rado i posetili. Još jedna mama koja je došla za poklon paket, jeste očekivali, to je sin očekivao? Ne, nije očekivao. I baš je bio srećan. Pretpostavljam da zbog škole nije danas ovdje. Da, nije. Kakav je vaš utisak ovogodišnjeg sajma? Pretpostavljam da, i uvijek je u stvari lepo, kada se družimo, a posle dve godine. Da, baš je dobro, lepo je, super je, sve ok. Ste dobro pazarili ove godine? Jesmo. Samo što si ti dobio danas? Paket knjiga. Znači da si bio na sajmu? Da, bio sam na sajmu sa učiteljicom i drugari. Jesi očekivao nagradu? Da. Jesi, pa to je lepo kad se očekuje nagrade. Ja sam očekivala, ali nisam dobila. Šta si kupio na ovogodišnjem sajmu? Pa knjigu od Jovana Jovanovića Zmaja. Jesi je pročitao? Ne, veliko je. Na 24. salonu knjige i grafike, koji je održano 10. do 17. februara u Hali K, učestvovalo je 18 izdavačkih kuća. U propratnom delu programa organizovane su druženje sa piscima, književni susreti, promocije knjiga. Poseban deo programa bio je posvećen deci. Sajam knjiga organizuje Dom kulture uz podršku Narodne biblioteke pod pokroviteljstvom grada Pirota.